dobro naći. Za nas je koliko gore, pa Čekaj, drago čekaj. bude kopto ili nešto. Ne, ako ne pije ja, pa i ti se ne pije. Dvosi ne pije. Ne ovo. 6. Neka Ne, nema roki. Nema roki. na volki se strašno malo. Ali se kao ono normalno. Ali ja tako više baš mogu preko tada. Hajde, ima roko. Hajde, ima roko ovdje. Evo da nešto roko. Je bila ručna? Ručna je bila. 100% je bila ručna. U ovom trenutku je li Neka mora meti. Zlatko! Ne znam, ne vjerujem u treba. Joj se ne vjerujem, to je uvijek je ručno. Sasvim Evo, brzina. gledaj, nema roke. Nema roke. Leo, kaj se ne uzem. Evo. Neta mi je na svakom. Ej, druga je formula. Ne motaj. Teško je vidjeti. Vidjet sve treba vidjeti. Treba se... Nema. Imeo gore rauko. Ne, postaj dok je vozi. Imeo gore rauko. Ove predstavnike je sada. Nema veze, nema veze. Evo, gledaj, ostajeći. Nema rauka vede. Desna. Vidiš kako sam morao kaj gore. Vuča, ve, dok je poravno volona, ali prije je imao potez ručno. Je točno. Slažem se. Ne. Pazi. Ne, Pazi. Vuča. On mora volona gore. Rauka dole. Nema časa. Šaka Potegne ručno, ti ručno, prije volona Vuča. Šaka vidla šaka. Nema, ne su to. Vuča. Pitanje je da li te izručne delaju. Delaju. Mora biti. Mora biti.